Mislim da je došao moment da popričamo o našoj, znači Fiscal Solutions, strategiji vezanoj za Kinu. Kina je po meni fantastična zemlja, svi znaju da ja volim Kinu, mislim da ona miljama udaljena ispred svih nas, ispred Evrope i ispred Amerike, u kontekstu digitalizacije i u kontekstu kreativnosti, posebno vezanoj za trgovinu i za nove koncepte u trgovini. Zašto sada, a ne kasnije, kako, šta su nam koraci i tako dalje, ću vam predstavljati u današnjem vlogu. Pošto ćemo pričati o Kini, Ja bi Alpino. Kom si mojem vlog? China fan. U principu je vrlo jednostavno i lako objasniti našu strategiju vezanu za Kinu, kao i sve naše strategije vezano za bilo šta. Način na koji ja definišem strategiju uvek isti. Ja pokušavam da nacrtam u principu sebi sliku, vizualno da predočim strategiju da bi mi bilo lakše. Na kraju strategija mora da mi paše na ovako jedan pano koji je prilično mali, može da se uporedi sa A4 formatom jednog običnog lista. Znači, mora da ima malo informacija, ali ključne informacije. U kontekstu, pokazat ću vam to na primjeru sa Kine, naravno, kako određujem strategiju ili predlog strategije za Kinu, odnosno za bilo šta, odgovaram na pitanje što, šta, sada ili s kim, kada, kako. Znači, u principu to su 1, 2, 3, 4, 5, 6 pitanja. Što? Što hoćemo u Kinu? Šta ćemo raditi u Kini? Da li sada ili kasnije? Kako ćemo sve to da uradimo? S kim ćemo sve to da uradimo? I kada? Da li sada ili kasnije? U principu to pitanje sada ili kada je vrlo slično, ali ovo kada mi je vezano konkretno za ono ko radi, a sada mi je vezano za moment strategije, da li je sada treba implementirati ili kasnije. Može? Ja mi snimaš. Ovo je za tanke ljude. Samo kako oblačem. Što i ti? Ja sam čekao. Sam ja čekao da se ti učeš. To je to da snimam. Može. Da vali. Dobro. Odlično. Dobro sve, a? Ovaj put se imali sreće. Dobro, ajde sad da vam dam detalje, da vam objasnim zašto ja mislim da je sada moment da investiramo u ideju i u strategiju vezanu za Kinu i kako je najbolje da to uradimo. Krenimo od pitanja sada ili kasnije. Znači, zašto ja mislim da danas, upravo danas i baš danas najbolji moment? Pa ovako, u momentu je najgora situacija u kontekstu odnosa sa Kinom. Ako čovjek pogleda kako se evropske zemlje odnose sa Kinom, taj odnos je onako već malo problematičan, a odnos između Amerike i Kine je ekstra problematičan. Znači, i ekonomski odnos, i društveni odnos, i bilo kakav odnos je u momentu vrlo, vrlo loš. Po mom mišljenju su odnosi između zemalja, kao i odnosi između ljudi, u principu kao sinusna funkcija. Ili su jako loši, ili se pa se popravljaju onda u jednom momentu i na kraju onda budu super. A ako su super, može se dogoditi da traje naravno taj super odnos, ili ovo je loš, a onda da u jednom momentu zahlade, postanu loši i tako dalje. Slično je i sa Kinom. Ja očekujem da će ovi odnosi koji su danas loši i hladni, u principu u bliskoj budućnosti početi da se popravljaju i u jednom momentu će se popraviti. Šta mi pokazuje da će to biti tako? Pa jednostavno, jedna jednostavna činjenica, a to je Kina je toliko veliko tržište da je ono toliko interesantno za svakoga da se jednostavno to ne može zanemariti.
Na drugoj strani, mislim da kompanije to neće zanemariti, čak i oko političari možda to žele da zanemare. Na drugoj strani, Kina se tako brzo razvija i toliko se bogati na neki način i raste ekonomski, da taj kapital mora negde da ode. On neće moći svo vreme da ostane u Kini. Znači, u jednom momentu će kineske firme, a to se već događa, početi da ekspandiraju u inostranstvu. Znači, ili na jednu ili na drugu stranu, odnos će se morati popraviti da bi se ekonomska situacija i tok kapitala ostvario. Dobro, znači to odgovara na pitanje zašto ja mislim da je sada moment. U momentu kad je loše, najbolje investirati, rizik jeste najveći, ali onda kad se situacija popravi, mi smo onda već spremni. Što mislim da je dobro sada investirati? Mislim da sam delimično to objasnio. Pa prvo, Kina je neverovatno tržište, neverovatno interesantna stranim kompanijama. Na drugoj strani, kineske kompanije postaju jako bogate i velike i moćne i pokušavaju naravno u inostranstvu da ostvare svoje profite i ostvare svoj biznis. Znači, dogodit će se, a već se i događa, tok kapitala i tok, u principu, aktivnosti stranih kompanija ka Kini, a kineskih kompanija ka evropskom i američkom inostranstvu. Znači, u principu, za nas kao Fiscal Solutions nastaju dva tržišta. Jedno tržište su kineske kompanije koje žele da investiraju u zapadnom delu sveta, u Evropi i Americi, a drugi deo kompanija su sve ove velike trgovačke kuće, recimo, koje dolaze iz Evrope i iz Amerike, a žele da otvore svoje lance radnji u Kini. Ta dva tržišta, to su u principu naša tržišta. Šta ćemo mi raditi u Kini? Pa vrlo jednostavno. Prvo, opskrbit ćemo Kineze i strane kompanije koje žele da idu u Kinu sa informacijama i dati im toolove, tako reći, koji im olakšavaju da brže, bolje i lakše ekspandiraju ili u Kinu ili iz Kine napolje. Znači, u oba dva smera. Kako mi to planiramo da uradimo? Odnosno, koji su koraci? Pa prvo moramo izgraditi znanje. Mi ga definitivno još nemamo. A u toku izgradnje znanja možemo već pričati o njemu. Znači, to je već marketing. Drugo, kad smo ga izgradili ili, naravno, sukcesivno i kako ga gradimo, treba da pričamo o tome, ne bi stvorili imidž i, u principu, svesnost da mi kao kompanija imamo to znanje. Moramo se opskrbiti kineskim toolovima i početi da ih koristimo. Tu recimo mislim na internet stranicu. Jako je teško imati internet stranicu u zapadnom delu sveta, a pritome želite da se ona gleda u Kini. To jednostavno iz tehničkih razloga može da bude problematično. Moramo početi koristiti toolove kao što su WeChat i slično, s kojima možemo da komuniciramo onda sa kineskim kompanijama. Moramo stvoriti mrežu kontakata sa kineskim kompanijama i sa kompanijama koje su u zapadnom delu sveta, tako reći u Evropi i Americi, a imaju veze sa Kinom. Tu mislim na marketinške agenture, kojih danas ima sve više, mislim na trgovce koji već jesu u Kini ili u kineske u inostranstvu, tu mislim na influencere koji imaju neverovatno interesantne teme i neverovatno dobro i pametno nastupaju na tržištu, naravno, i tu mislim na eventualno, ali to mi je najmanji prioritet, na softverske i hardverske firme koje su u Evropi, Americi ili u Kini i tamo ili vamo žele da prodaju svoje produkte. I na kraju, ono što je još jako važno za to kako, a to je da mi u našoj kompaniji promenimo mindset, da smo China-minded. Jer samo mislim da je za takvo tržište kao kinesko i za rad sa Kinom jako bitno da se promeni u kompaniji način razmišljanja. Ja ne mogu da razmišljam ko Nemac, a da radim na kineskom tržištu. To neće jednostavno funkcionisati, po mom mišljenju. S kim bi mi to radili? Pa u momentu nemamo resursa. Znači, jedini resurs koji se u momentu ovoj temi može posvetiti, to ću biti ja. Ja ću izvojiti deo svog vremena, nekog, nekako, naći ću, i pokušat ću sam time da počnem da se bavim, a onda s vremenom kako tema se bude zahuktavala i kad vidimo da profiti mogu da se ostvare, onda ćemo polako uključivati i ostale kolege iz tima. Kada? Rekao sam sada, naravno ima najviše smisla, ali ovde mislim na odgovor na pitanje kada bi ja kao resurs mogao da se posvetim tome. Ideja je da u principu jedan dan u nedelji definišem kao China Day i da taj China Day bude i za mene, a i za ostale kolege koje se bave tom temom, karakterističan i rezervisan, tako reći, na neki način za teme vezano sa Kinom.
Ne? To je znači strategija vezana za Kinu. Sljedeći korak je da popričam o tome sa Borislavom i Rolandom i da dogovorimo konkretne korake. Trebali smo da krenemo na sajam oko 7.30. Sad je 9.30 i nismo još krenuli. A zašto nismo krenuli, sad će vam kolega Roland objasniti u detalje. Pa vrlo jednostavno, nigde ne primaju karticu. Juče nismo našli ni jednom shopping mallu, ovaj exchange office. A jutro se banke nisu otvorile. Niko ne zna gde da promenimo pare. Tako da smo blokirani. Drugim rečima, potrošili smo cash juče na večeri, pošto je bila jedina mogućnost da platimo. Može se platiti samo sa WeChatom ili sa lokalnim karticama. Niti imamo mogućnost plaćanja sa WeChatom, niti imamo lokalnu karticu, a inostrane ne primaju. Znači, morali smo platiti cashom, koga i onako nismo imali puno, zato što smo platili taksi. Danas je subota, što smo totalno zaboravili, tako da banke ne rade i nemamo šansu da negde promenimo pare. Tako da sad sedimo u hotelu i čekamo da nam taksista dođe sa pametnom idejom nekom. Pa da, mi imamo onda sledeći problem. Ne samo da ćemo potrošiti još 20 eura, do tamo 20 eura. Znači, onda trošak ove kamete su jako velike, nego ćemo izgubiti vreme. Da, znam. Sajem radi danas samo do 2. Da. Znači, sad treba do aerodroma, sad treba nazad, to ti je već... Pola mlana, jesu. Jeste, dva sata do sajma. Dva sata do sajma, tamo dođem i poljubimo vrata i vratimo se. Nije pametno. Pa u momentu ne znam. Nema exchange office-a normalni, ko ono, u čitavom svijetu. Pa, ako iko zna, treba bi taksista da zna. Pa da. I ovo... Ali vidiš koliko mu treba vremena, očito da doši ne zna. To znanje se može skupiti naravno kroz niz kojekakvih aktivnosti, a između ostalog ljubav prolazi uvek najlepše i najrađe kroz stomak. Moja ideja je sledeća stvar, da definišemo jedan dan u nedelji koji ćemo zvati China Day. I na taj dan kompanija časti sve one koje hoće besplatnom kineskom klopom, to je jedna stvar. I druga stvar, objavljuje taj dan objave na internetu, portalima i tako dalje, koje su vezane za trgovinu, tehnologiju i tako dalje Kine. To će naterati ljude da istražuju taj svet i u principu naše kolege i sve da čitaju o tom svetu. I na taj dan organiziramo s vremena na vreme, recimo jednom u 3 meseca, prezentacije o Kini. Da li kroz to što pozovemo recimo nekog ko je radio neki putopis, da li pozovemo nekog tehničkog konzultanta, da li zaposlimo i damo nekome taj dan da nam odradi neku tehničku prezentaciju, slično ono kao što smo ja i ti Roki učestvovali, odnosno bili, kad smo bili u Kini. Jeste za to, da li da pokrenemo to ili ne? Šta kažete, ajmo, glasanje. Ko je za? Ja mogu da kažem da nećemo izgubiti mnogo, na kraju krajeva da bi povećali zadovoljstvo radnika. Dobar je korak, znači jednom nedeljno je besplatna klopa, ok, mi je s te strane. Nećemo imati mnogo ulaganja, iako organizujemo nekog predavača, trošak je jednokratan i konkretan za konkretnu temu, tako da mi je ok, u ovom momentu mi nije investicija neka sa te strane da kažem, a benefit mi je ok za zaposlene, a treća stvar, pripremamo situaciju u momentu kad... Za poguće posao. Da će biti lako i da će zaposlene prihvatiti, to ono što Milan rekao, to je druga stvar, ono što pokušamo, pa ćemo vidjeti. Da. Milone, šta ti kažeš? Ja isto mislim da je interesantna ideja, mislim da je onako jedan solidna benefit za zaposlene. Ne, ono konkretno, ne radimo klopu zbog klope, nego radimo ono, zbližavanje kultura, mentaliteta, tako ne znam ja čega. Tako je. Usput ono i pa bavamo šta to oni imaju u svoj ponudi. Tako da to mi je ono drugi koncept, drugi pristup. Ovo je komunikacija s taksistom. On kineski, mi engleski. A sreći što ima prevode. Mi smo što smo s taksistom na kineskom se dogovorili da nam nađe menjačnicu, nemamo pojma. Vodi nas negde. Vodi nas negde. Sad kad nas negde za čoška, onda ni trojica čekaju. Kad ovo ima, menjamo. Samo ti dođi, ako tako je euro, nema problema. Da, menjamo. Ušta, koju valutu je? Hoćeš. I rešeno. Pričao sam vam za China strategy, je li tako?
za strategiju vezano za Kinu. Tako, jesam... jedva čekamo da jedemo. A to jedva čekate da jedete. Pa normalno. Ja, planiram. E, pričao sam vam, znači, za strategiju i za China Day. Ajde da definišemo koji dan će biti dan za Kinu. Koji dan nam je kineski dan? Ajde, onda može to biti 10. 17. Šta je to, koji je to dan? 10. Ponedeljak. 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 Znači 10, da ponedeljak bude dan, kineski dan. A ponedeljkom mi nemamo, imamo naš vlog ponedeljkom koji tad možda, dobro, do tada možda bude gotov. A Fiscal Talk Live sve nam je utorak, sreda, ponedeljak ne koristimo, može, ponedeljak je dobro. Pa sredom imamo Natašine aktivnosti, tako koje nekad kraćemo četvrtkom, tako da tako mislim je, da je možda najbolje ponedeljak. Dobro, može, Monday... Pa i ponedeljak mi je super, jel ćemo i mi jesti ponedeljak, onako bit ćemo više motivisani. Jeste, smršali preko vikenda, pa onda u nedelju, ono, ne, ponedeljak lepo. Ne, ja sam samo primijetila da vidite, Darko, Milice, ja stalno hrana, ovo hrana, ono, vi ništa ne jedete, ja ne razumijem. Ja, pa ja, kad niko ne gleda, ja onda jedem. Ili krijete se. I krijem se, sakrivam se, ono se, evo šta da vam pokažem šta jedem sada, kupila mi ćerka. Pazite ovo. Nije valjda, ja. Ali čekaj, čekaj, tako je. Čitaj, pa vidi. To ima. To ti je proteinski od vidi ovaj. Ne mogu da ja mislim da je samo high, vidiš kako piše high, kao high protein. Verovatno su ubacili, nije skroz protein. 20 grama. Verovatno su mislili kao zaboravi na proteine, pa kao high. 200 i nešto kalorija, pazi, 200 i nešto kalorija, što nije tako strašno, i 20 grama po, ovom, po pločici, 20 grama proteina, što uopšte pa nije malo. A morate poneti vidi. Odlično, to je to. Znači, jedem ja. Dobro, znači, dogovorili smo se. Monday is China Day. Eto, odmah imamo i moto za kampanju. Hoćemo od Monday 10. januara do kraja nove godine. Ne, od 10. januara svakog ponedeljka je China Day.